Zdravo, dobrodošli nazad u naš live program gdje možete sve i sad čuti o čemu i čak i, nažalost, većina čuti. Tako je. Sve sad jeste tema emisije kojima ćemo pričati skoro svakog dana i ono što je naravno na udaru, a ovoga puta ćemo pričati malo o tim Instagram životima koji su nekako i dan danas idealni. Iako svi vrlo dobro znamo u kakvoj se situaciji nalazimo i da ništa je onako kao što izgleda. Jeste, jel ste primetile, devojke, da na primjer kad otvorimo Instagram sve i dalje pršti, kao i pre korone. Znači, svi su na letovanja, na putovanjima nekim, kupuje se i dalje skupocena garderoba, nosi se sve i svašta, svi su na nekim dešavanjima. A kako to kada u stvari sve je zatvoreno, tako ništa ne radi, moramo da se pridržavamo tih nekih mera, a na Instagramu i dalje sve pršti. Evo, meni ništa nije jasno. Pazi, kada bih imala samo Instagram, i da nemamo doktora Kona i Dariju Kesić-Nepavčević, ja uopšte ne bih znala da postoji korona. Šta je korona? Ja nemam pojma. Kakva je tvoja realnost? Pa ja isto malo fejkujem na Instagramu da je to sve super. Odem, nema žive duše. Evo je opet ova fejkuje sve i svašta. Ja, sve, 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 to mora, to mora, tako pa. Ne. Pa ovo je neka uvreda. Ne, pa mora to malo da se razgraniči. Moram ja da budem i privatno, onako misteriozno, da ne znate baš sve o meni, da malo to bude, da se zapitaju ljudi. Jer onda tako pomisle ljudi da me znaju i onda kad me upoznaju, jo, pa ja tebe uopšte ne znam. A šta kriješ najčešće? Pa recimo, evo, to što se fotki tiče, istina je da mi odemo tako, potkamo se gdje nema žive duše. Mi se top sredimo, ja se našminkam, stavim kosu, sve top, odem, ispotkam se za narednih mjesec dana. Staviš kosu, da li je ovo perika? Ne, nije slačiška. Znači, preslačiš se i onda imaš mnogo dobro. Ovdje ti je moja kosa, a ovo su klipse. Evo, u stvari ovdje se vidi, čak ovdje mi ispada, evo vidim tamo. Ovo ti je ovdje moja kosa, ovako malo kraće. Pa dobro, šta da se radi sad? Moram ja malo da tu... Dobro, da li kriješ recimo emocije? Da li kriješ kada si besna? Emocije veoma. Da li kriješ kada recimo raskineš? Da li kriješ kad si zaljubljena? Pa da, to su neke story koje krijem, zato što ne želim da ljudi... Jer ljudi imaju svojih problema. I šta sad uđu na moj story, još i ja depresivna, tužna. I šta onda? Valjda ulaze da se raspolaže, da vide nešto lepo, zanimljivo. Što se tiče slika, to nisam završila. Odem sređena top, nigde ja ne idem, nego samo odem da se fotkam. Isfotkam se za mjesec dana i onda ja to izbacujem svake nedelje, a ja sedim kući. Nemam gdje da idem. Ne rade kafići, ne rade restorani. Tako da, prosto... u tom smislu je fake. Nije sad fake u smislu da sam ja nešto da lažiram, da sam ne znam nija. Nego u tom smislu da ljudi misle da sam ja negdje, da sam se sredila, da idem negdje, u stvari ne idem nigdje jer nemam nigdje da idem po ovakvom sad vremenu. I zašto se nije niko setio ideje za challenge? Evo sad snimaš recimo live. U nekom trenutku u sobi si, nemaš šminku, totalno kućne varijante. I kažeš, ajde sad svi da se uključite i da snimite isto takav live. Da li misliš da bi, koliko posto ljudi bi pristalo na to? Evo, Keti upravo izaziva ljude da se snime bez šminke. Da. Ali važno bude prava kućna varijanta, a ne kao uključiti Snapchat onaj, pa onda 300 filtera i onda kao, i ćao ljudi, ja se javljam bez šminke, pa ne. Pa nije problem, može bez šminke, ali sa filterom obavez. Pa pazi, ja baš nemam taj problem, ja sam u vlogovima često bez šminke, tako da i umem da snimam i live-ove na Instagramu bez šminke, ubacim ja... Vidi kakva lepotica, evo i ona koja stavlja filtre. Pa što, pa nije to nikakve, pa nije to ništa loše, evo. Malo lepšo, samo za nijansu. Nije, ovo ćeš mi poslati filter, taj mi se sviđa. Da vidim ja kako znam. Ustvarno sam lepša. Što bi rekla moja mama, lepša si na slici nego u... Pa dobro, a devojke koje se photoshopiraju do iznemoglosti? Kakav je tvoj stav po pitanju toga? Pa pazi, ja volim malo da picnem sliku, da se ne lažem. Volim neki efekat, to svi volimo. Međutim, sad je postala popularna ona aplikacija, kako se zvaše, Face Up valjda. Jeste, Face Up. I to svi koriste. Sad su otkrili svi to kao da su otkrili ne znam šta. Kao da su otkrili Ameriku, tako se ponašaju. Svi koriste i misle da niko to ne provaljuje. A svi identične face imaju. Jeste, kao da se nalepi jedna ta ista faca na svaku devojku. Znaš šta je problem? Što ja kad uđem imaš onaj odjeljak search na Instagramu gdje ti iskaču oni koji su u trendu, kojima slike odjednom imaju puno lajkova. Meni tu iskaču bukvalno svi koji baš koriste tu aplikaciju. Da. Znači njima je ta aplikacija u stvari čak i prečica da tim filterom i svim tim dobiju baš dosta lajkova. Jer ljudi to vide i kao jao kako je lepa, lajk, a u stvari skroz druga osoba. Znaš, onda kao na Instagramu vidiš jednu osobu i dođe uživo i ponovo se upoznaješ sa njom. I da, pa ja sam u stvari, mislim, vi sad ne znate, ja se mnogo photoshopiram. Ja sam u stvari Marija Šerifović, nego mi mene niste brate.
Šalim se. Ne, pa mene prepoznaje, zapravo meni govore da sam lepša uživo nego na Instagramu, što je meni malo čudno, ne znam da li mnogo nalažu. Mnogo si prirodnija uživo. Govore, mnogo si prirodnija uživo. Evo da pogledamo malo tvoje fotografije, mnogo si prirodnija. I evo, iskreno, kada bih te vidjela, ne bih znala da si ovo ti. Da. Stvarno, da. Ne bih zašto? Te poznala. Što? Pa dobro, tu mi je kosa skroz druge boje, možda za... tu imam i trepavice, to čak nisam photoshopirala, tu imam puno šminke. I trepavice, i plava kosa, i sve. Ja kad se tako našminkam, i kad mi je plava kosa, ja sam zapravo isto tako. Dobro, ti imaš sreće što se pojavljaš u javnosti dosta. Da, i evo da. Sada mi koji te vidimo ovako uživo možemo da tvrdimo da si zaista jako lepa. Ali postoje devojke koje, nažalost, nemaju za to mogućnost i jedino što mogu da prikažu jeste te Instagram fotografije. Ne zaista bude šokantno kada ih neko vidi ovako uživo i kaže da je to jedna katastrofa. Znaš kako, pa da, ja recimo čak i ne smem baš toliko da se photoshopiram jer ljudi bi se smeli. Mene oni vide na videima, ja snimam videe svaki dan, snimam se bez šminke, sve to snimam. Oni vide kako ja izgledam, smešno bi bilo da ja sad preterujem na Instagramu. Ja na Instagramu u suštini samo dodam po koji filter, nisam baš neprepoznala. Znatljivo uživo, nadam se da ste me prepoznali. Ne, jesmo, naravno, ali ja sam sigurna da je ova korona donela nešto dobro svima nama ovde. Osim što nam ne rade kafići, klubovi, kafane, ne rade nam saloni, žene ne mogu da se ulepšavaju, doduše mogu i dalje da idu na te estetske korekcije, ali sada konačno možemo da se vidimo face to face, da vidimo ko je ko, da vidimo šta je ostalo od nas. Kad nam padu maske i kada nemamo mogućnost da se to možda materijalno toliko ističemo. Ali opet na Instagramu sve i dalje deluje, o tome sam malo prepričala. Znači, na Instagramu kao da je život ono nastavio se od onog trenutka kad su najavili korona, kao da se ništa nije desilo. Zašto ne uputite dalje... malo, recimo, tinejdžeri, sve ti ljude koje te prate, da ne treba da imaju idole? Da. Pa kako misliš, ne treba da imaju bar nekoga na koga će da se ugledaju da bi postali bolje, ali da paze kojim je idol. U tom smislu, da. Da paze kojim je idol, to da, svakako. Da paze, da prate nekoga ko, zbog koga će postati bolje osobe, a ne neko zbog koga će sebe da unakaze. E sad, šta ti promovišeš svojim pratilacima? Jer znamo da te prate i dosta mladih devojaka. Da li ti promovišeš više da budu što prirodnije ili ipak da se malo picnu da... Pa pazi, kod mene sve mogu da vide. Mogu da vide i kako je to izgleda kad se ja top sredim, a mogu i da me vide i bez šminke, ono kad sam tek otvorila oči. Tako da ja u suštini sve promovišem. Ne treba sad skroz iseći to da se ljudi sređuju. Treba devojke da se srede, da budu lepe, da se malo našminkaju kad idu negde, naravno. Neće na maturu otići bez šminke kao što je ustala iz kreveta, naravno da će se srediti. Tako da ja volim da pokažem i kako to izgleda kada tek ustanem i kako to izgleda kada se sredim za neki događaj ili negde gde idem. A da li ti planiraš estetsku korekciju? Planiram, naravno. A da, ovo si kao sam uradila možda, pošto sam videla na YouTube video sa naslovom estetske korekcije koje sam radila, a niste znali. E, slušaj, šta je to? To sam namerno stavila zato što znam da će ljude privući. Znači, klik. U stvari, zapravo ništa nisam uradila, nego sam uklanjala strije na butinama. To sam uradila. Ali, kako se zove, što se tiče ovako, estetski, planiram nešto da uradim, ali ne bih sad baš da otkrivam. Čak, zato što se još uvijek razmišljam da li to da uradim, jer mi mnogi govore kao da nemam potrebe da uradim, jer, mislim, malo pre ste mi i vi rekle. Ali opet ja tu malo, kao pa možda bih mogla, možda ovo, pa vidjet ću, ne znam, zavisi kuda me put nanese, vidjet ćemo kroz koji mesec. A da li je to nastalo, evo upravo, evo sad možeš da nam kažeš, pošto nismo imali priliku da uključimo još uvek nekog plastičnog hirurga, da li to uradiš iz nekog nezadovoljstva ili zato što te neko ubedio da ti to treba da uradiš ili prosto želiš da budeš lepša? Ali opet mi nije jasno kako, ako je treća opcija odgovor, kad si toliko voljena među mlađom populacijom. Pa, pazi, ja ne znam ni sama iz kog razloga. Ja hoću, eto, čisto malo, još malo lepše da budem. Sad da kažem da sam nezadovoljna, ne mogu reći, jer stvarno, evo, mislim sad i sebe kad vidim na kameri kako sam samo prelepa. A što se tiče toga da, mislim, ne znam ni ja, iskreno. Nisam ja ni od koga to sad videla, pa kao, ajde, sad hoću i ja, zato što su svi. Nego, eto, malo sebe gledam u ogledalu, pa kao, pa možda bih mogla ovo, možda bih mogla ono. I onda razmišljam, opet, ništa to nije sigurno, evo, i ja kažem, još uvek ništa na sebi, ono, na licu nisam uradila, sem što se šminkam, što i svi šminkamo. Tako da ne znam ni ja da li ću, kako ću to i šta ću, razmišljam još uvek. A kakva si u ljubavi? Jo, nemoj me tu. U srce me pobedi. Pa ne eksponiraš svoj ljubavni život tako na društvenim mrežama? Pa ne. Ili to ipak čuvaš malo za sebe?
Pa, šta za sebe? Reci nam, mi nećemo nikome da kažemo. Nemam šta da eksponiram. Opet nemam lažem. Ne lažem stvarno. Neću više ovakve goste. Nemam nikakav ljubavni život i onda nemam šta ni da eksponiram Janu. Da imam, meni ne bi bio problem što kad čim imam deta. Kako je moguće, mislim, pogotovo zato što si popularna jedna mlada dama, da li ti prilaze emocije? To je baš i problem, zato što recimo, dobro, prilaze mi na ulici, to stoji. Ali nikad to nešto nije zaživjelo jer meni se uglavnom ne svidi. Ali ovako na Instagramu, momci misle da se meni javlja njih gomila. Što i onda se navrno ne javlja. I onda kao neću da se javljam, da je smaram da budem jedan od njih. A u stvari meni se javljaju, ali javljaju mi se devojčice, deca i to. Ne javljaju mi se momci koji kao hoće nešto sa mnom. I onda svi tako misle da mi se svi javljaju i onda niko neće i eto. Ti onda lepo kažeš kakvog dečka tražiš i ko te zanima i mi lepo ovdje u malom dnu ekrana ostavimo brojeve telefona. E, nije ovo dating site, da se razumemo. Nije, ali svako može se uključiti da kaže da je lepo zainteresovan i eto da bude malo originalnije, ne mora da ti se javlja na Instagramu. Pa možeš. To je ono što kažemo, evo mi ćemo da potvrdimo, mi smo svjedoci da ti stvarno lepo izgledaš ovako uživo. Hvala, hvala. Pa šta mislite, da li treba nešto onda da uradi? Ništa. Ja mislim ne. To mi svi kažu, a ja baksuz, ja uvijek tu nešto vidim. Evo ponavljam opet, ženska lepota izvira iznutra, ti to imaš, imaš fenomenalnu energiju koju, mislim, se čak i prenosi gledalcima. Hvala. Tako da nemoj ništa na sebi da radiš. Tako je. Da. Šta ćemo dalje da radimo? Ćemo da malo stavimo da udahne, da izdahne, da bi smo mogli ponovo da pričamo neku temu. Nervira me ovaj pramen ovdje što mi štrči, još sam otkrila ljudima da mi je kosa tako dotle. Ja sad pokušavam taj pramen tu da sakrijem, evo ga. Ali mi sad ovaj ovdje mi štrči. Nema, to ne vredi. Ništa. Pa dobro, ipak moram da uradim. Ipak moram kosu da uradim opet. Da, ali lepote jeste u nesavršenosti. Pa evo i mi nismo idealne, što evo. Mada ne mogu da kažem, stvarno stilista nas je obukao. Jeste. Ne gledam u sebe, ja gledam u svoju odrednu kombinaciju. Ja gledam samo u svoju kosu. Gledam sve vrijeme, evo vidi, ovdje mi ovo štrči, ovdje mi ovo štrči. Da, nemojte mnogo da fantazirate. Lepota jeste u tim nekim nepravilnostima. To je zapravo istina, čak ja kad se zaljubim u nekog momka i moje drugarice kada ga vide, šokiraju se, kažu, Ana, jel ti vidiš koliko si ti lepa, kako misliš da te vide s njim? A ja u stvari, ja stvarno, moram priznati, nisu to, uvek kad mi se neko svidi, baš bude totalno suprotnost od lepotana. Baš zato što je to iznutra nešto što privlači. Ja ne znam ni samo u šta se zaljubim, zaljubim se u osobu, kakva je neka osoba. Uopšte, taj izgled zapravo nije presudan. Tako je, slažem se. Ove, što sam htjela da te pitam, pošto sad u moru tih nekih influencerki, youtubera, tiktokera, kako se ti, mislim, na koji način se ti potrudiš da se opet izdvojiš od njih? Da ne budete svi isti? I da li se uopšte čuješ i savjetuješ, na primjer, sa kolegama? Danas je to teško zato što sve je već viđeno i to možete sami sada. Kada ste posljednji put vidjele nešto da niste vidjele... Ne, da nisam svaki drugi video vidim kako uče da se šminkaju. Ja kažem dobro, ajde. Dobro, da, ali ja mislim da ovo što mi radimo nema nigde, iskreno. Tako je. Sve i sad, realno, ovo je totalno novi koncept. Tako je. Ali ovo je teško, jako je teško sad izvući nešto novo što niko nije video. Samo je poenta da budeš svoj i ljudi će te pratiti. Sad nema veze da li si ti opet snimio nešto što je neko već snimio, ti snimiš to na svoj način i to je to. Mi ćemo izvući iz vas nešto novo. Mi ćemo okrenuti stvari u vašu korist i u našu korist, onako kako to zapravo treba da izgleda. Glasajte za nas. Glasajte za nas, tako je. Ništa, Ena, mnogo ti hvala što si bila naša gošća. Mi možemo ovako do preko sutra da razgovaramo sa tobom. Ali najslađe ostavljamo za neku drugu uključenje, za neku drugu priliku. U redu, dogovoreno. Čekam.